bukvalno sam mislio da do ovog nikad neće doći, ali youtuberi čuda se dešavaju. Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Znači, nije mi bitno hoćete li ovaj klip lajkovati ili dislajkovati, znači svejedno mi je, brate, toliko sam se sjebu da to nije normalno. O čemu se radi? Krenuo sam sad, znači, da snimam GTA 5 trke sa Cogom, ali u minuti, bukvalno u minuti mi je stiglo jedno 20 poruka. Ije Šone, da li si pogledao Impetov novi klip? Ije Šone, da li si vidio, znači, govori tamo ljudima da pišu hashtag Šone Majmun u komentarima i te zajebancije pičke materne, hajde ja u fazon, znaš, mama, daj ba neka zajebancija ovu onu, kad, međutim, brate moj, imam ja šta ovdje i da vidim i da čujem, znači, prije svega da odmah razjasnimo jednu stvar, ovo Šone Majmun, hashtag Šone Majmun, znači, ne ljutim se, daleko od tog, znam da je zajebancija, i vi svi dobro znate da kad god snimamo neki klip, znači, da se ono sprdamo na taj fazon sa tim hashtagovima, fazon, primjera radi hashtag impekonj, hashtag Šone Majmun, hashtag ne znam nija šta, ali ovo, iskreno, ovo nisam očekivao što je upravo rekao. Aj, sad ćete da poslušate sve. Dobar vam dan, dobri ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Tako dobro. Da, ljudi moji, hajmo odmah nešto da pišete komentar, jer je to nešto najzanimljivije ovih dana, jel tako? Tako je, naravno. Definitivno se trebamo šišati. Ne, to ne treba da pišete. Treba da pišete dolu komentare hashtag Šone Majmun. U redu, brate. Opet kažem, ne ljutim se, znam da je sve ovo neka naša zajebancija, da je ovo nešto. Definitivno, jer to je nešto što bi svi htjeli da pišem, ali tako? Tako, ostavite like na ovom epizodu, ljudi moji. Lajkujte video. Znači, Šone Majmun, dolu komentare, obavezno. Hashtag nemojte zaboraviti. I lajkuj video. Ali stvarno ne znam, ovih dana mi se nešto Šone ne javlja. Hoću da snimamo video, nema ga. Hoću da snimam video, nema ga. Pazi, u posljednje 3 ili 4 noći smo Cogu, Krsko i ja non stop na Discordu. Ti budeš online i fazon, znači, bukvalno na početku sam mislio da je ljut nešto na mene, ali posle kad mu je Cogu i Krsko, kad su mu pisali, bukvalno ono ne odgovara na poruke. Ne znam iz kojeg razloga i ne znam koji mu je kurac. Znači, opet, evo sad te pitam, ukoliko si nešto ljut na mene, znači, reci mi, odmah si mi mogu reći, a ne da ja fazon moram praviti ovaj glupi, retardirani video. Pišem ti na Instagramu ništa, pišem ti na Discordu ti ništa, čak šta više Icogu ti je pisao, ti nisi ni njemu ni odgovarao, nisi nikom, zašto nije mi jasno, a ovdje ubjedljivo je, znači, mislim, ovdje ti bukvalno lažeš sam sebe, slušaj ovu. A što ne znam, ovih dana mi se nešto Šone ne javlja, hoću da snim... Ja se tebi ne javljam, brat. Koji kurac, razumiješ? Ovo bukvalno nije nikakva zajebancija, znači ne znam koji ti je kurac, ne znam zašto ovo radiš, znači dobro znaš da smo ti svi mi, ne samo ja, ali ajde u ovom slučaju da kažem samo za sebe. Znači, bukvalno sam ti pisao jedno 20 puta za ova 3-4 dana što se nismo čuli i bukvalno nećeš ti na jednu poruku da odgovoriš. Iz kojeg je to razloga, ovdje govoriš kako ti bukvalno, kako se ja zapravo, jeli, ne javljam tebi, ne znam zašto. I ako si nešto ljud, brate, bolje mi reci odmah da znam na čemu sam i jebi se tamo, razumiješ? Tako da, youtuber, to bilo to sve što se tiče ovog klipa. Impe, postavio sam ti pitanje, znači, zašto ovo radiš? Bolje mi reci, brate, da li se nešto naljute, da vidim šta sam ja to pogriješio, nego ovako, brate, realno. Iz tog razloga i snimam ovaj klip. Kad mi već nećeš da odgovoriš na Instagramu, kad mi već nećeš da odgovoriš na ovom kurcu, ba, kako se zove, na Discordu, znači, brate, jedino što mi je preostalo jeste da te pitam ovako javno, a ti vidi da li ćeš odgovoriti ili nećeš. Tako da, youtuber, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i veliki pozdrav od Šojenta. Ma, boli me, va, više, kurac, toliko sam se sjebuo, brat.